ispred zgrade muzeja. Ovu zgradu u Mitrovčani neki zovu gradski muzej. Neki ovu zgradu zovu lapidarijum. Ovo je druga zgrada muzeja Srema. Prva zgrada se nalazi dole niz ulicu, nije daleko. Naša je preporuka da obiđete i jednu i drugu. I verovali li ne, muzej Srema radi. Tako da možete kad god želite da obiđete i ovu zgradu muzeja Srema. Evo vidite radno vreme, radnim danima od 7 sati do 15, vikendom od 9 do 17. Evo ovako, vrlo jednostavno, uđete u zgradu muzeja Srema i ovaj deo zgrade ovde je deo gde se takođe nalaze spomenici koji su malo veći, kulturni spomenici koje možete da pogledate. Evo ovde je zapravo lapidarijum muzeja Srema. I zašto je ova zgrada toliko važna ne samo za nas Mitrovčane, nego za ceo svet? Muzej Srema ima jako velik broj vrednih eksponata, spomenika, sarkografa, žrtvenika i mi smo izuzetna kulturno bogata institucija. I mislim da Mitrovčani su jako bogati ljudi što mogu da na jednom mestu u svojoj Sremskoj Mitrovici vide velik broj kulturnih i vrednih eksponata. Mi se trenutno nalazimo u drugoj zgradi muzeja Srema, u takozvanom lapidarijumu. Ovde imamo sve vezane eksponate i spomenike za antiku, za stare Rimljane. Sunčani sat sam po sebi zavređuje određenu pažnju. Nije tajna ni da je jedan od najvrednijih eksponata koji se nalazi ovde kod nas u muzeju Srema. Takođe, velik broj sunčanih satova postoji u svijetu, ali u ovakvom obliku, sa tri figure, nigde još nije, bar do sad, pronađen. Možemo da kažemo da se s ove prednje, severne strane, nalazi figura Atlasa u prirodnoj veličini i vidimo da se na njegovim leđima i da ih rukama pridržava sunčev sat, takođe nebeski svod. S druge strane, možemo reći južne strane, postoje dve figure, to su Herakle i Fikle, dva brata koji takođe svojim rukama pridržavaju ovaj sunčev sat. Takođe, gore vidimo sam sunčev sat koji je u obliku školjke. Na njemu vidimo radijalne linije koje su određivale vreme prilikom pada sunčeve svetlosti. I imamo ovu jednu jako bitnu horizontalnu liniju koja je sama po sebi specifična i imala je više karakteristika, ali glavna njena karakteristika jeste to što je ona određivala ravnodnevnicu. Ravnodnevnica je bila 21. marta i tačno tog datuma je sunčeva svetlost padala na tu liniju i po tome su Rimljani određivali novu, to jest sledeću godinu. Sunčani sat iz Sremske Mitrovice danas vredan eksponat stalne postavke lapidarijuma muzeja Srema. Izgrađen je 100 godina nove ere po zahtevu Kratila Papija, jednog od najbogatijih građana Sirmijuma. Pronađen na zapadnom rimskom groblju u Sirmijumu, najstariji je spomenik svoje vrste u istočnoj Evropi i kao takav ima značajan naučni i kulturni značaj. Kratilo Papije je naručio beli mermer sa ostrva Brača, a angažovao je vajara i astronoma iz Grčke. Vajar je u ljudskoj veličini izradio atlasa koji na leđima nosi sunčani sat, nebeski svod, a iza njegovih leđa braću Herkula i Ifikla. Skulptura je jedinstvena u svetu jer je jedina koja prikazuje Herkulovog brata Ifikla. Ifiklov lik se do otkrića ove skulpture nalazio samo na vazama, a te vaze su posjedovali muzeji Metropolitan i Louvre. Prilikom iskopavanja koja su urađena 1958. godine na lokaciji tadašnje lokala Tri kralja, to je ugao sadašnje ulice Kralja Petra I. i Stari Šor, pronađene su tri vredne skulpture, to jest delovi skulptura. To su fragment Herkulove batine, skulptura satire i fragmentovana reljefna kompozicija. Sada ćemo prikazati ovde skulpturu Herkula, to jest fragment Herkulove batine, koji je prikazan u jako malom obliku, taj deo je ostao ovde, ali možemo da kažemo da je on simbol, to jest nalazio se na forumima samim, a to je sam centar grada. Takođe ovde imamo
fragmentovanu reljefnu kompoziciju gde vidimo stopala muško-ženska, takođe telo psa, nalazi se luk na zemlji i nalazi se stena. I treća, to je deo skulpture satira. Vidimo da je tu ostao donji deo tela, to jest butine. Takođe vidimo da je on u jako dobrom stanju, jako dobro rađen. I on se takođe nalazio u samim centrima grada, na forumima, to jest nimfeumima.